Najavio sam pre EPP-a, sad ćemo to, da ste vas dvojica zajedno, izvini, Kajo, da ste uhapšeni. Zašto ste uhapšeni vas dvojica? Zabavno, jeste policija, odvela je dečka iz tog obezbeđenja. Jeste, zato što nije imao ličnu kartu. Da. I onda ovaj, bila je moja tadašnja supruga, službena. Oni su bili gosti kod nastavišta, sam ja radila. Službenica, službenica je bila, nije bila emocija, bila je služba i družba. I onda ovaj, bili smo u nekom kafiću tamo, kao glavnom. Vasala Dačke, ili tako nešto? Ne, Laza Telečki, bili smo kada je to. To je to. Pa smo onda išli u Trčiku da se nađemo iz Jovreta. Ja mislim ono, kao Đorđe Barlašević, to sam mislio da je taj fazon. Pa tamo je sve liči na to, realno. Jeste, fantastično, odemo, taj fazon, Ruta 66, ovo ono, odemo mi. I sad šunjaju se policajci oko katedrale, ovamo tamo. Oće oni nas da startuju, vidim ja. Da li imamo pištolje, šta li imamo, čovjek drži kačket, kao da igra golf za australijski tim. Ja nisam imao ličnu kartu, kaže Kristijan. Kaže Kristijan, pa to je Miki iz Kupina, a njega znaju svi šta se njemu. Ne, kaže ono jedan kao, ko si ti? On ovako stao dalje se. Kaže, pa to ti Miki iz Kupina. A on kao, znaš, onako se japurio se. Kao ne zna ko je, nemoguće. Kilo peruta, ono brkovi, razumiješ. Navalio na njega, kaže, ovo je neki veliki kriminalac. Čim je ovo liki, ovo liki stavio. Ja sam bio gost. Ja sam bio domaćin na salašu. Išli smo na ručak i on je čovjek stvarno bio gost na salašu. I stvarno tu smo 2-3 dana se upoznali. Stvarno čovjek bio korektan gost. Ja sam, dok sam se bavio to ugostiteljstvom, razne likove sam nailazio. Bilo je ko neće da plati, ko maltretira muzičare, ko ovo. Kristijan je čovjek koji ustaja ujutru, nosio je jedan trupac. Znači, ja sam mislio, rekao, ovaj, rekao, ništa, ovaj radi. Vidi, to je drvo, neko kao, mogu ja ovo, to će onda, rekao, Jarko, kako da ne. Stvarno, čovjek ustao ujutru i nosio dva trupaca, ne drvo, nego trupac, jedno, 2,5 metra, i on je to nosio, trčao, što je ovaj radi, rekao, normalno. A ne, postoje slike gdje kažem, mom iz obezbeđenja, uzmi dva trupca, jedva drži, i onda dignem njega. I onda neki zamjenik što je donosio neku dasku punu tih specijaliteta vojvođanskih, čovjek ono kao gleda i drži tu dasku i pada sir i šunka i ovako nas kao gledaju. Ko su ovi, dakle su ovi došli?